Ovde smo na pripremama reprezentacije. Kako sve teče, da li ste spremni, Hamade? Pa, super. Pripremi na čemu radite ovde? Super. Počeli smo pre 2-3 dana. Ide dobro, spremamo se. Danas ćemo malo dubl da vežbamo. Što bolje da uvežbamo. Da, Stefane, kako se tebi čini ovde? Sve je super, sva trojica smo u dobroj formi. Nadam se da tamo možemo što bolje da odigramo. Prvi nosioci smo, tako da... Da, stvarno ste u dobroj formi i na evropskom nivou ste postizali odlične rezultate u posljednjih, ne znam, čak i mesec, dva. Čestitam i na uspesima na ITF turnirima. Obojica ste osvojili, Hamade, ti si drugu titulu, tako? A ti, Stefane, prvu titulu na ITF turnirima, svaka čast. Luka je takođe bio odličan. E sad, da li ste upoznati sa protivnicima tamo? Pa znamo nekoliko, znamo Špance i Britance i Bugare, znamo, ovo ostalo... I jel misliš da ćete moći da... Pa trebali da prođe. E, dobro. Momci, srećno i da lepo predstavljate Srbiju. Hvala. Više puta si vodio reprezentaciju Srbije, što devojke, što mladiće, pa sad, možeš li mi reći neki utisak, kakav je to, da li je, u čemu je specifičnost tog vođenja reprezentacije u odnosu na... normalan, uobičan trenerski posao? Pa ja jako volim ovaj deo trenerskog posla, zato što je ovo jedine ekipno takmičenje u tenisu. Tenis je, kao što znate, individualni sport, veoma zahtevan i, u principu, individualizam je na najvišem mogućem nivou, a ovde momci igraju kao jedna ekipa i mogu da podržavaju jedni druge i rade jedni za druge i jednostavno je to neka drugačija draž. I ja izuzetno uživam u vođenju juniorskih ekipa. Aha, juniorske ekipe, ali malo drugačije nego Davis i Fed Cup. Pa jeste, zato što mislim da mnogo više trener može da utiče u juniorskim ekipama i na njihovo, da kažem, uopšte obrazovanje i na uopšte igranje i na sve ostalo na terenu. Jer mislim da im to treba i da mogu svašta da nauče. Oni su još u procesu učenja. Da, kada su u razvoju. Kada postaneš formirani igrač, onda to već mislim da trener nema toliko nekog velikog uticaja. A u ovom periodu mislim da ima. E, sad što se tiče ovih priprema, da li sve teče po planu i na čemu se radi, da li su to onako opšteg tipa, na čemu se sve radi na treninzima? Pa, bili smo se tu pre par dana, sve je u principu okej, momci su u dobroj formi, igrali su u poslednje vreme jako dobro, na poslednjim turnirima. Da, ta očekivanja su malo sad i visoka što je... Sa velikim optimizmom očekujemo ovaj turnir. Mislim da ćemo biti prvi nosioci, mada nije to ni toliko bitno. Jednostavno, ekipa je u formi, dva igrača su, evo, Hamad i Stefan su osvajali ITF turnire. Da, što je stvarno za njihovo godište izuzetno. Super, da, Hamad je na pragu 100 igrača na ITF-u, što je izuzetan rezultat za njegovo godište. A Luka je mlađi godinu dana, ali osvojio državno do 16. Isto fantastično. Isto ulazno godište, da. Tako da i Luka je prošle godine igrao polufinale evropskog pojedinačnog, što je isto super rezultat. Tako da ekipa je kompaktna, dobra i nadam da se najdemo. Znači, radit ćete i na dublu i to što uvek malo naše reprezentacije tradicionalno imaju neki problem. Da, u suštini trebalo bi da radimo više na dublu, zato što ovde od 3 poena je jedan dubl. E sad, koliko smo imali vremena, koliko smo se ranije sastali i ostalo, danas ćemo još to malo trenirati, raditi na tome i mislim da će to biti super. E, dobro, snimit ću, a srećno onda u Bugarskoj. Ništa, hvala, sve najbolje. Trenutno je samo Fatma tu, sticajem okolnosti, ali da malo uputite i naše čitaoce gde se igra Winter Cups i koje su sve reprezentacije sa našom reprezentacijom do 16 godina u grupi i kakva su vaše očekivanja? Pa, Winter Cup do 16 godina devojčice, naša grupa je u Portu, u Portugaliji. U našoj grupi je 8 ekipa, mislim da imamo dosta jaku grupu. Znači, sastav naše grupe je domaćin Portugalija, Španija, Italija, Francuska, mi, Izrael i Luksemburg. Da, zaista jak. Jaka grupa, znači tu su jake Francuskinje kao i uvek, Italijanke, Španjolke. Mada i Portugal vidimo u poslednje vreme uznapredovali. Da, oni su i domaćini. U svakom slučaju to je njihova prednost. Mi imamo dosta dobru ekipu,
nemam dovoljno informacije o Luksemburgu i Izraelu. Slovenke su isto tu koje nisu loše, tako da je grupa dosta jaka. A očekivanja su da damo maksimum. Znači očekujemo od naših igračica da daju svoj maksimum. Jeste li zadovoljni sa njihovom formom i tako? Pa da, mislim da su okej, okay. I ovaj nekoliko dana na priprema su solidno odradile. Mnogo toga će zavisiti i od žreba tamo. Je se igra na tvrdoj podlozi? Da, na Winter Cup se igra na tvrdoj podlozi. Znači očekujemo njih da daju svoj maksimum, pa ćemo da vidimo šta će da izađe iz svega toga. Hvala. To šta ti očekuješ? Ja iskreno se nadam da ćemo da pođemo u grupu, mislim da ćemo sve od sebe da pođemo u grupu. Sve zavisi od žreba, ali zavisi kako ćemo mi da odigramo. Dobro, da, što se tiče dubla, da li to malo vežbate ili... Da. Pa dubl nismo vežbali, zato što u momentu nismo ni kompletni. Mislim da ćemo dublo odlučivati na licu mesta, na licu mesta u Portugalu. Eto, hvala puno i srećno. Pratit ćemo. Hvala.